sada. Pre svega, poštovani studenti i naravno roditelji, meni su mnogo lep govor od pisma Haralampiju do svega drugog napisali, ali da vam ne bih oduzimao suviše vremena večeras, pokušat ću da govorim o onome što vas čeka i onome što su vaše obaveze. Već ste naučili na to da će svi da vam kažu 5000 puta da ste vi budućnost, što je tačno. Svi ljudi da vam podilaze na različite načine, što nije loše. Ali u budućnosti, zbog vašeg stava i zbog vašeg truda, zbog vašeg rada, zbog svega što ste do sada učinili, imat ćete samo mnogo veće odgovornosti, mnogo više obaveza. Nemojte da računate na lak period pred vama, zato što ste vi za godine koje ste do sada živjeli pokazali da imate više odgovornosti i da imate više sposobnosti od ostalih. To nije sramota reći i može da se ljuti koliko hoće, to je istina. I na vas, naravno, i društvo i država moraju da računaju, volao to neko ili ne. Vi ste oni koji ste pokazali izuzetnost u prethodnim godinama, vi ste oni koji ste radili umesto da izlazite u grad, vi ste oni koji ste imali besane i neprospavane noći, vi ste oni koji ste želeli uspeh svoj, koji ste želeli da obradujete i svoje porodice, ali koji ste pre svega razmišljali o tome kakva je vaša budućnost. I na tome zaslužujete čestitke. Ali i ova stipendija koju dobijate je nešto što vas dodatno obavezuje, kao i svaki orden i odlikovanje. Posle ovoga uvek morate da radite bolje i da radite više. I nije važno da li jednog, drugog, trećeg ili petog političara volite ili ne volite, to je vaše pravo. Ima nešto drugo što je mnogo važnije, to je da uvek poštujete svoju državu. Bio sam, iznenadit ću vas, stipendista Fonda za razvoj naučnog i umetničkog podmlatka tamo 90. godine, ako se ne varam. I to je bio prvi novac koji sam zvanično dobio, da sam ga zaslužio samo zbog toga što sam bio uspešan student. I sad vam ispričam kako sam jednu stvar naučio koju i danas gledam kako da mi se ne ponovi. Pošto sam se dočepao prvog novca, rešio sam da obradujem majku. Uvek je ona nama kupovala one tegle eurokrem oko kojih bismo se brat i ja svađali ceo život dok nije svako pošao svojim putem. I sad, ja kupio sam onaj Kirby usisivač. Znate što su davali na onaj... Istine, davali su, išli su po kućama one žene, prodavale i sad kažu na 12 meseci da uzmete. Meni nije izgledalo mnogo da u to vreme 100 maraka mesečno platim. Računam 10 meseci, isplatit ću sve 100 maraka, nije mnogo, bila mi je veća stipendija koju sam dobio od države, a i učio sam, nisam imao Bog zna kakve dodatne potrebe. Onda sam nekako sam shvatio da na kraju svakog meseca, kada je trebalo da platim tih 100 maraka, da su mi bile velike ko kuće, kao čitava stipendija koju sam dobijao. I od tada sam zaključio, samo gledaj da se što manje zadužuješ. Samo što manje. I to gledam i danas. Iako danas postoje nekakve druge teorije, da je dobro da se i država zadužuje, da to ljudi manje osete. Ja sam bio jedini koji u ovoj zemlji molio narod da razume da treba da smanjimo plate i penzije da bi mogle da nam porastu, ali na zdravim osnovama i da bi mogle da budu, da dug uvek bude ispod 60%. Ovo sam vam ispričao samo zato što znam da će na svakog od vas, kako god da bude, a neki od vas će biti šefovi države, neki šefovi vlade, neki će biti najuspešniji naučnici, neki će biti najuspešniji industrijalci. U svakom slučaju, ne može neko drugi da vas pretekne. Može da bude utakmica između vas. I uvek je tu utakmica između najboljih. Retko se dešava da, kako se to u Grčkoj zvalo, kakistokratija, da najgori budu ispred ili da oni upravljaju i da oni vladaju. Tako da, vi ćete biti ti koji ćete na različite načine doprinositi budućnosti ove zemlje.
razumete da to što imate 20 godina danas izgleda kao prednost, ali to nije ni mana ni vrlina. Za 30 ćete da imate 50, za 50, 70 i neki drugi će da budu za 20 tu na vašem mestu. Ali ono što niko ne može nikada da vam oduzme i ono što je najvažnije za sve vas i ono što je na kraju najvažnije za našu zemlju, to je vaše znanje. Sve na svetu mogu da vam oduzmu. Uvek. Uvek neko. I imovinu i svakakve probleme možete da imate zbog bolesti najbližih. Svakog od nas milion problema čeka, milion teških dana, ali ono što niko nikada ne može da vam oduzme, to je znanje. I upravo zbog toga želim samo da vam kažem da vreme koje je pred nama ovog puta ne našom krivicom i sasvim sigurno ne našom krivicom, već krivicom velikih koji vole da se tuku, svađaju oko plena i koji vole da dele svet u skladu sa svojim interesima, ne uvek u skladu sa pravom i pravdom. Suočit ćemo se sa najtežom zimom, više ne znam od kada, i ozbiljne zemlje se za tu zimu spremaju. A ja vas molim, pošto ja mislim da to neće trajati godinu dana, po prvi put to kažem, plašim se da će to da traje mnogo duže i mnogo više, da se vi spremate da zemlji pomažete u godinama koje dolaze i da svoje znanje stavite, bez obzira iz koje oblasti, u svrhu napretka vaše zemlje, da se borite za nju jednako onako kao što se borite za svoje porodice i za svoj uspeh. Čestitam vam na izuzetnosti, čestitam vam na trudu, radu, marljivosti, jer bez marljivosti i posvećenosti niste mogli da dođete do takvih rezultata. Čestitam vašim roditeljima koji su uložili mnogo trude i energije u sve ono što su vam omogućili i što vam je omogućilo da do ovakvih rezultata dođete. I dobrodošli u svet odraslih, dobrodošli do nivoa odgovornosti i mnogo, mnogo većih obaveza nego što ste ih imali do juče. Želim vam dobro zdravlje, želim vam još mnogo uspeha, još mnogo nagrada, još mnogo, mnogo, mnogo velikih pobeda. Kao što reče Vanja, vi jeste šampioni. Hvala vam najlepše, srećan rad i živela Srbija.